Dobar dan i dobrodošli na kanal Lepše priroda. Danas ćemo praviti bistri sok od jabuke. Za sok od jabuke ja skuvam 2 kg jabuka u 7 litara vode. Jabuke čistim od koštica, ali ih ne ljuštim. Isečem ih ovako na tanke kriškice i ostavim da se kuvaju. Jabuke kuvamo na niskoj temperaturi dok ne omekšaju. Pošto su se jabuke skuvale, isključimo šporet, pokrijemo i ostavimo preko noći da još malo puste sok. Pošto je odstojao sok, procedimo ga kroz cediljku. Negde oko 6 litara soka i tu ću dodati 600 grama šećera. Znači dodati po 100 grama. Kad se šećer otopi, probajte pa podesite po svom ukusu. Možete dodati i još šećer. Mešajte povremeno dok se šećer ne otopi. Probajte pa možete dodati i još šećer. Stavimo tu sok od jednog limuna. Radi arome, promješamo, opet probamo da vidimo da li nam odgovara i onda sipamo u čiste čaše. Do slavno.